mog života otišlo ljudi koji su mi bili jako važni, saradnika, prijatelja, onih koji se zovu Krv nije voda, pa eto, nedavno je i moj mačak kojeg sam obožavala umro, a on mi je tako, on mi je ljubav, ali ja ceo život volim životinje i one su mi nešto posebno u životu, ali nekako me život naučio da idemo dalje, da smo svi u prolazu, sad će ispostaviti jedno što filozofiram, ali tako je, i da dok smo tu, eto, otvaramo nova polja ljubavi, tako da imam novog mačka. Ne mogu te nove ljude da uzmem, ali eto, kao što rekao, svi smo u prolazu, idemo dalje. Ma, mnogi jure tu karijeru, novac, a zapravo ono što jedino bitno je to zdravlje i eto, da imamo te drage ljude oko sebe, žive i zdrave. Ma, znate šta, draga, mlada dama, jeste to zdravlje bitno, ali ono, ukoliko imamo, jel, i to zdravlje strada iz glave i iz duše. Znači, ako imamo određene gubitke tog tipa, strada i zdravlje.